Sedma sednica Skupštine grada Pirota u ovoj godini trajala je samo 45 minuta, iako je na dnevnom redu između ostalog bio i rebalans budžeta, kao i davanje saglasnosti na odluke nadzornih organa javnih preduzeća Komunalac i Vodovod i kanalizacija za povećanje cena od 6,3, odnosno 7%. Opozicija se nije oglasila, tako da praktično nikakve diskusije nije ni bilo. Zanimljivo i iznenađujuće što znači verovatno da je i ovoga puta da su dobro opredeljena sredstva i da se izašlo u susret svim budžetskim korisnicima, čak i za neke stvari koje su planirane za 2023. godinu. Mislim da je to odlična stvar. Što se tiče, ja sam takođe očekivala diskusiju povodom izmene planova i programa javnih preduzeća, jer tu, kao što naše građanstvo već zna, gradonačelnik je nakon gradskog veća izveštavao o tome da prosto zbog cele energetske krize, ne samo u našem gradu, u Republici Srbiji, već i globalno na svetskom nivou, energetska kriza prosto primorava, znači, da se cene koriguju, da se podižu, međutim to povećanje cena komunalnih usluga i cene vode nije takvo i vodilo se računa svakako da to značajno ne optereti budžet građana Pirota. Sa trećim rebalansom u ovoj godini budžet je uvećan za 10,8% i sada iznosi 2 milijarde 909 miliona dinara. Ove godine imamo rebalans od 287 miliona dinara. Pokušali smo da sagledamo da je što je moguće više uradimo u saobraćajnoj infrastrukturi, nadam se da će vreme poslužiti, već su neke javne nabavke raspisane, odvojili smo dosta veliki novac za regulisanje radova na bazenu, ukupno 75 i više miliona dinara, tako da ćemo smanjiti potreban iznos novca za sledeću godinu, odvojili smo dosta novca za energetsku efikasnost, želimo da zaista smanjimo potrošnju energenata i struje u svim našim budžetskim ustanovama, dakle u vrtiću Lane, u hali Kej ćemo pokušati da zamenimo bojlere za grejanje vodom nekim obnovljivim izvorima, da tako kažem, i koristeći toplanu i koristeći energiju sunca i tako dalje, tako dalje. Nismo zaboravili ni socijalu, ni van privredu, ni sport, ni medije, ni lečenje dece za koje, nažalost, kažem, imamo potrebe, ali kad ima potrebe moramo da reagujemo i mi kao odgovorna lokalna samouprava. Odbornici su prihvatili predlog gradonačelnika Vasića da se odreknu svojih dnevnica u korist lečenja bolesne dece. I ja sam na gradskom veću predložio da dnevnice većnika, onih koji učestvuju na sednici komisija veća, ali takođe i dnevnice odbornika i onih koji učestvuju na sednicama komisija vezane za skupštinu, da se odreknemo tih dnevnica i takođe uputimo u fond za lečenje. Vrlo mi je drago što su to odbornici prihvatili i još jedan poziv svim ljudima u Pirotu dobre volje da izdvoje deo svog novca, jednu SMS poruku ako treba, ako ne mogu više, da pomognemo deci koje je potrebno za lečenje. Na današnjoj sednici Skupštine grada usvojen je i program energetske efikasnosti grada Pirota za period od 2022. do 2025. godine. Predsednica Skupštine Milena Dimitrijević najavila je za 6. novembar izbore za savete mesnih zajednica. Pozvala je sve građane da se aktivno uključe, da izaberu prave ljude koji će se angažovati kako bi saveti mesnih zajednica funkcionisali što efikasnije.